Dobar dan, mi se trenutno nalazimo na putu ka Leštanima. Kao što možete videti, policija je ovde zabranila je sve prilaze, što znači da su sve ulice zatvorene. Juče u 14 časova se dogodila eksplozija u fabrici EDPRO koja je namenjena za proizvodnju protivgradnih raketa. Kako saznajemo, poginule su dve osobe, nažalost, a 15 osoba je povređeno. Uzrok se i dalje ne zna. Podsećamo vas da se 2008. godine dogodio sličan incident upravo u ovoj fabrici. Toliko za sada.